To je jednostavno usvajanje navika koje si ti u principu imao. Vraćanje na ono nešto staro, dečije, kada si više segmentalni pristup, u kome je i ta ishrana koja je opet veoma specifična. I to je neka razlika između dijete i dijetoterapije. Znači jednostavno ako si nešto radio 20-30 godina pogrešno i sada očekuješ za 7 dana 10 kg manje ili za 7 dana da se tvoj život nešto promeni momentalno i da ti se izlečiš, to je, mislim, kao stavi na tas, kao ode 40 godina i ti bi sada ovih 7 dana da prevagne na ovu stranu. Mislim, jednostavno je nemoguće. Moramo biti realni i racionalni. Moje ime je Ivan Kosogor, a sa mnom je danas dr. Vladimir Ilić. Vlado, dobro mi došao. Bolje te našao. Po četvrti put, ja. Ili četvrti? Četvrti. Pa, mislim, kad imaš šta da se priča, sad smo pričali o tome, onda, ovaj podcast, objasnio sam ti, znaš, meni je kao, važno je i ko dolazi, uvek mi je važno da ima čovjek i kredibilitet, da ima rezultate iza sebe, da zna šta radi, ali isto tako stvarno možemo da otvorimo mnogo tema, pogotovo ti i ja, kako da. U privatnom životu, tako i ovde u ovom podcastu. Dobro, mnogo se toga i promenilo i desilo se u tokom ovih par meseci koliko ja nisam se ni video sa tobom. Ti si bio na drugom kontinentu, ja sam ovde razrađivao neke moje teorije u praksi. Dobro, možemo tamo da malo pričamo o svemu tome što se desilo, tako da spreman sam. Ovo što sad pričaš, samo da približim ljudima koji slušaju i gledaju, ja sam zapravo bio sam tada u Americi kada sam te pitao da li može moja mama da dođe kod tebe na pregled i prosto da li možeš nekako da joj pomogneš s obzirom da je na toliko dijeta bila, da ima nekih drugih zdravstvenih problema i da prosto me to brine i da li možeš da joj pomogneš. Slušajući tebe i u podcastu i kada smo pričali ovako, znaš, napravio sam neku poveznicu da to može da bude prava stvar. I kad sam se vratio ovde, pošto smo mi vratili iz Amerike onako nenajavljeno, došao sam da iznenadim roditelje, oni ništa nisu znali. Međutim, kada sam ja vidio moju majku, koliko se ona šokirala, toliko sam se šokirao i ja. Ne pričam samo sada o gubitku kilograma, pričam o tome da izgleda mlađe, da ima toliko energije, da nakon toga kad smo i nas dvoje pričali, da se osjeća mnogo bolje, da... Prosto, šta si ti tu uradio zapravo? I hvala ti pre svega, da ti se ovako javno zahvalim, ne znam da li postoje reči, ali stvarno hvala ti što si to uradio. Hvala tebi na lepim rečima. Mislim, realno je prvo da ja jesam dolazio kod tebe i pričao sam o različitim temama, ali su one se, ako se onako napravi neka sinergija svega toga, se bavile upravo tim promenama životnih navika kroz aspekte i fizičke aktivnosti i te dijetoterapije, odnosno ishrane i moći koje i sam trening i ishrane imaju. I onda je nekako bilo, mislim, i logično da, već kad sam sve to pričao, ajde da pokažem to i direktno kod mama Slavice, tako da je ona jedan od mojih klijenata, ne mogu kažem sad, mislim, sve su to ljudi pacijenti, obzirom da je ovo terapijski jedan pristup, ona je po nečemu slična, po nečemu se razlikuje, svaka sudbina je priča za sebe i tu je taj princip individualnosti i ono što je i osnova i zato to pristupa se svakome pojedinačno kroz jedan zaista sistematičan način koji se bavi pristupom i sa više nivoa, znači iz više aspekata, obzirom da i ta
to stanje pacijenta koji dolazi je takvo da nije znači samo znači nešto jedno se desilo, imamo taj nalaz, to oboljenje i tu je kraj. Znači to su samo već neke posljedice svega onoga što se dešavalo godinama unazad. I upravo nas dvoje smo imali taj jedan lep prvo razgovor, a nakon toga i ceo proces koji je doveo do toga da se ona zaista izleči i da se podmladi, što je da tu svoju biološku dob smanji, iako su hronološki godine i dalje išle, biološki se podmladila i promenila i kompletno svoje lik, svoje telo, svoje razmišljanje, a to što su se kilogrami spustili, to je jedan od tih parametara koji je bio neophodan da bismo došli i do nekih ciljeva koji su podrazumevali i korekciju u samoj terapiji koju ona imala i neke promjene životnih navika i uvođenje nekih dobrih aktivnosti koje su prilagođene njenom trenutnom stanju. Imala je, ona je bila jedna od onih pravih koji se redovno javljaju, koji redovno izveštavaju, koji mi pokazuju te znakove koji oni primećuju i uspjeli smo da u tom periodu od nekih oko 3 mjeseca jednostavno da ono što je najvažnije da ona sama žena spozna svoje telo, a shvati šta to njoj zaista prija, a da se to na kraju krajeva i u ogledalu vidi. Ja uvek kažem, to je meni jedan parametar, ti kilogrami. Ona je zaista izgubila popriličan broj kilograma i rekao se to bila je raznim dijetama i to je meni na početku, kad sam ja zašto počinjao da se bavim, to je, kažem, bio sam na ovoj dijeti, na onoj dijeti, onda to meni se digne kosa na glavi, jer i onda mi neki ljudi pitaju kao, jel možda mi napišete dijetu, mislim, ovde nema veze ni sa kakve dijete, samo jedan od tih delova. Zato kažem da je to više slojni, više segmentalni pristup u kome je i ta ishrana koja je opet veoma specifična i to je neka razlika između dijete i dijetoterapije. Nema veze jedno sa drugim, ovo ima svoj terapijski pristup, a ovo ima, mi generalno svodimo dijetu na to da neki gubita kilograma. Kažeš terapijski pristup, izvini. Jer mi smo to morali, ja ne primam pacijenta koji dođe i kaže da ja hoću da smršam, prvo je to na primjer, a pričat ćemo, mislim, i o tim kriterijuma, ne primam, niti primam neko traži online da mu nešto se napiše, zato to uopšte nije koncept rada. Dijetoterapija je lečenje hranom, odnosno određenim namirnicama, fitoterapija podrazumeva, odnosno korišćenje određenih čajeva i eventualno suplementacija. Znači sve to sad mora da se napravi jedna ozbiljna sinergija, a da se uklopi u one individualne potrebe jedne osobe. Znači prvo moramo utvrditi kolike su dnevne potrebe u odnosu na taj nivo bazalnog metabolizma, odnosno onda i šire nivo dnevnih potreba za energijom, za hranom, pa da se to rasporedi onako kako treba, pa u vremenski neki okvir kako treba, zatim da se izvrše raspodele makronutrijenata, da se zatim kroz namirnice ubace određene vrste hrane koje direktno pozitivno utiču na to zdravstveno stanje, odnosno koje će voditi ka izlečenju, pa se to sve dodatno onako aditivno ima efekata fitoterapija sa čajevima i suplementacija koja je tu da pomogne u celom tom procesu i to fluktuira, menja se kroz jedan period vremenski koji kod mene u principu ograničeno tih od 1 do 3 mjeseca i za to vreme čovek kada spozna samoga sebe, on je sposoban da nastavi dalje, promenio je kompletno svoje dnevne navike, rutine, shvatio je šta njegovom organizmu od namirnica zaista prija, kako kombinuje te namirnice i onda je on obučen i više nema toga da ideš na neke dijete i da sada tražiš savete, pisanje i vrtiš se u tom začaranom krugu koji spirali, to je koja nikada nema kraja. A zašto onda ljudi se odlučuju tako lako za dijete? Zašto misliš da su dijete dobile tako veliki značaj u društvu? Jer ljudi su, to je obično ono prvi korak koji kada želiš da smršaš,
Da, viš kao, kako da izgubim kilograme? Međutim, ti sad pričaš da su ti kilogrami posledica i da ti kad počneš da lečiš telo i biologiju, da ti kilogrami i opadaju kao posledica promene načina života. Pa da, da, da. Sad, šta je posledica i šta je uzrok? Mislim, naprijed, hipertenzija može biti posledica gojaznosti. A gojaznost može biti posledica, naprijed, hipotireoze. I sad je tu treba, šta je, kokoške ili jaje, šta je starije, pa razlučiti te stvari. Imate i ljude koji, pa i na dijeti je osoba koja ima normalnu telesnu masu, a ima policistične, na primjer, jajnike, ženska osoba, ima policistične jajnike i insulinsku rezistenciju. Znate, kada je gojazna osoba, smanjenjem samim kilograma, u principu ćete pozitivno delovati na tu insulinsku osjetljivost i imat ćete pozitivan efekt samim procesom mršavljenja. A šta ćemo raditi kod osobe koja ima savršenu telesnu težinu, a pri tome ima tu insulinsku rezistenciju? Znači, onda su posledice u stvari. I zato je, stalno to insistiram i na tim razgovorima sa klijentima. Objasnit ću prilike i kako to sve izgleda, ceo proces, ali taj razgovor, sticanje poverenja između mene i osobe sa kojom radim je nešto što je u startu po meni krucijalno, da bi ona imala poverenje da radi sa čovekom koji zna šta se to dešava u organizmu. Ja jesam naučnik, a ono čim se bavim je fiziologija primarno i kao specijalista sportske medicine kako to organizam reaguje u toku različite oblike fizičkog opterećenja. I onda je moje meni jeste, mislim, nekako taj posao da znam šta se dešava u organizmu. Sve ono što dobijam od informacija od samog klijenta, od korišćenja tih različitih dijagnostičkih procedura i laboratorijskih analiza mi pomažu da stvorim široku sliku. I ja se odmah u prvom kontaktu s klijentom objašnjam šta se to dešava sa organizmom, zbog čega se sve to desilo i na koji način ćemo mi to da regulišemo i koliko nam to vremenski je potrebno i da kroz taj proces osoba mora da prođe lagano, da to nije opterećenje, da se ovde ne radi ni o kakvim restrikcijama, o izbacivanju nekih namirnica, da ne smeš da jedeš, da moraš da patiš, da trpiš, da je proces promene bukvalno ta patnja. Ne, to je jedan put koji te vodi ka kompletnom zaista izlečenju, ne samo bolesti, nego celog organizma i sebe i ljudi oko njih, tih osoba, znači cele okoline, njegove okoline. I taj proces izgleda u principu ovako. Uključeno je veći broj ljudi, nije ovo one man show da sam samo ja, znači veći broj ljudi, neki od njih su i moji zaista ono, par excellence najbolji bivši studenti koji su prošli taj proces edukacije još od osnovnih studija preko master i doktorskih studija i podrazumeva to da prvo, kada se javi klijent, dobija se upitnik koji Slavica je popunjavala i na osnovu njega ja utvrđujem o čemu se radi i da li taj klijent koji mi se javlja zaista je spreman za pravu promenu ili nije. Tako da određeni broj ljudi jednostavno ne mogu da uđu na program zato što ovo nije još jedan od pokušaja, već je ovo nešto što je zaista istinski i zahteva od čoveka istinsku promenu. Znači, moraš da budeš borac i da si rešio da zaista u svom životu nešto regulišeš. I to nije put bez kraja, veoma je ograničen i veoma je jasan. Kada osoba uđe na program, dobija spisak analiza koje su potrebne da se urade i one nikada nisu na ono 10 papira kao što sam video da generalno vole i ljudi da urade, znači da su to neki brojevi, jer su, analiza je trenutno stanje u organizmu, to je laboratorija biohemija, trenutno stanje i ono fluktuira, može da se promeni. Nekada nije potrebno ni gledati samo čiste te brojeve, već gledati u kakvim su relacijama različiti parametri koji se prate i njih tumačiti. I opet sve to ubaciti u celu tu formu trenutnog stanja te osobe. Kada se to sve završi, zakazuje se pregled, dolazi osoba na pregled i tada se radi baterija dijagnostičkih testova koji mogu da iznose i do 10 različitih testova. Ja bukvalno
koleginica koja to obavlja, mi bukvalno izvrnemo organizam na opačke, izokrenemo ga i vidimo šta je to iznutra. Znači, podrazumeva kompletan nalaz telesnog sastava, telesne kompozicije, raspodele masti, visceralnih masti, mišićne mase, vode, gde, kako je raspoređeno. Zatim, posturalne analize, kompletno provera funkcije kardiovaskularnog sistema i respiratornog sistema. I naravno neke antropometrijske analize, testove opterećenja, funkcionalne testove mobilnosti, fleksibilnosti, plantografiju, tako da prođe se jedna čita baterija, na osnovu tih svih rezultata ja formiram onda neku sliku. A onda dolazi onaj najvažniji deo, to je taj razgovor sa klijentima. U zavisnosti od nekad moje inspiracije, on traje od, na primjer, od pola sata, nekad traje i dva sata. Tako da ja kad imam tipa dnevno tri klijenta, posle toga sam tri dana iscrpljen kao krpa, jer zaista to zahtjeva ogromnu i mentalnu energiju, da, i posvećenost svakome, da bi pronikao u tu individualnost problema koje osoba ima. Taj razgovor kada se završi, osoba već u toku njega dobija jasniju sliku šta se dešava i dobija već neke smernice. E onda, može da se dobije samo preporuka, jasno šta, kako kombinuje od namirnica, na primjer, koja je fizička aktivnost, da krenemo, mislim, i od početka, kad se ustaje, šta se radi kada ustane, koja je nivo i oblik fizičke aktivnosti treba da primenjuje terapijski, individualno u trajanju, u intenzitetu, znači jasno doziranje, bukvalno kao leka, namirnice koje koristi, kako ih kombinuje, namirnice koje treba da ili eliminiše ili da svede na minimum, čajeve koje treba koristi i na koji način, u kojoj količini, kao i suplemente. Sljedeća faza je da može se pravi individualni taj plan ishrane koji je opet nešto što se menja i služi da osoba ima jasniju sliku, nekom je jednostavno tako lakše, da ima jasniju sliku šta to tačno ja treba da radim, kao kod mama Slavice što smo uradili, a ona je, na primjer, sad digresija, setio sam se kad mi je posle dve nedelje rekla, joj, ja mnogo volim bundevu, da li to može nekako se ukombinovati, pa sam joj onda slao još neke kombinovao recepte, uklapao u taj deo plana, da bi, naravno da može, sve može da se uklopi i onda je ona, to je još jedan dodatni boost za tu osobu kada ona zna da je nešto zaista dozvoljeno, jel? I dobija se, prati se onda efekat na svakih 7 dana, osoba ima checkpointe kojima dobija neka pitanja na koje odgovara, na koje ja nakon toga šaljem nazad odgovor i kažem, tu je negde ti kilogrami su samo jedan od tipa 50-ak parametara koje ja pratim, ali je naravno da je bitan da bi više ja video da li ta osoba zaista poštuje to što sam dao ili delimično poštuje ili apsolutno ne poštuje. E, i nakon mjesec dana imaju retesti, opet razgovor, opet nova testiranja, vidimo kako šta dalje, nekome je dovoljen jedan mjesec da bukvalno razume ceo koncept i da nema potrebe da mu se bilo šta dalje priča, da je on sposoban da nastavi dalje, nekome je potrebno do 3 mjeseca, a dobra stvar je ta što, mislim, koliko god ja pravio neke trijaže, desi se da i kod mene ljudi jednostavno ne uspeju. To je dobro, a šta je tu, mislim, dobro, što ne mogu da uspeju? Što oni to razumeju u prvih 7 do 14 dana. Znači, jednostavno shvati da to nije trenutak za njega, da nešto promeni i to je to. Jako brzo. Ali on ima i dalje te, i ja sam i dalje tu, i može uvek da se javi kada shvati da mu je to zaista sada potrebno, može uvek da se vrati u program i da nastavimo saradnju onako kako bi izgledalo od prvog trenutka. Znači, za razliku od, pazi, nisam znao sve ovo šta se dešava iza scene, prosto nekako sam imao poverenja u tebe i onda sam, više sam i sa majkom komunicirao o tome kada mi ona kaže, ne znam, smršala sam 2 kilograma ili osjećam se mnogo odmornije ujutru, znači, to su mi bili dobre povratne informacije. Pa da, to su sve benefite, nije, gledajte, imate ljudi koji su gojazni i osjećaju se jako fino, znači, i imaju energije.
Jednostavno, nekom je potrebno da smanji telesnu masu, a neko u tom procesu gubitka telesne mase ide i u gubitak energije, bioenergije sopstvene, koja nije samo da se manifestuje fizički, nego se ona, što je možda mnogo i teže, manifestuje psihički. Jako teško prolaze kroz proces, zamislite kako je to organizmu koji je u tom kalorijskom deficitu, kada ima manje hrane nego što mu treba. Naravno da to psihički nije lako. S druge strane, ono što moram da naglasim, i zato kažem, ovaj program nije ni za svakoga. Znači jednostavno ako si nešto radio 20-30 godina pogrešno i sada očekuješ za 7 dana 10 kg manje ili za 7 dana da se tvoj život nešto promeni momentalno i da ti se izlečiš, to je, mislim, kao stavi na tas, kao ode 40 godina i ti bi sada ovih 7 dana da prevagne na ovu stranu. Mislim, jednostavno je nemoguće. Tako, moramo biti realni i racionalni. Mi ceo život se menjamo. To je naš normalno biološko stanje organizma. U mlađoj dobi smo u tom anabolizmu, u procesima sinteze. Kako prođe 30-35 godina, mi ulazimo u proces prirodne razgradnje, odnosno katabolizma, katabaze, znači razgrađuješ se i ti u tom trenutku daješ osobi koja je, na primjer, gojazna, manje hrane nego što je on inače jeo i manje hrane nego što njemu inače treba da bi ušao u to smanjenje telesne mase. Znači to je i fizički, a posebno psihološki veoma, veoma teško. Pravilnim raspodelom na nutrijenata uz tu fito terapiju, suplementaciju, uz jedan dobar razgovor, razjašnjenje tih gordijevih čvorova koji postoje u našoj glavi, našem telu, mi prolazimo kroz taj proces promene. Još sam ja pričao da li zaista to želiš da se promeniš, da, svaka promena zahtjeva određeno vreme i ono je u principu oko 2 do 3 nedelje, da ti vidiš zaista prave trajne promene. I to se vidi, ja ne moram vidjeti tu osobu u checkpointima koje oni šalju, već znam kako se osjeća. I to su, baš sam juče gledao to sa Slavicom što sam se dopisivao, imamo tih 13 nekih checkpointa koje ona imala i bilo je, većinom je tu sjajno, super, odlično, kilogrami su i tako, ona mene obaveštava, daje mi te informacije kako se osjeća, te znakove mi ukazuje na njih, ja ih tumačim, a bilo je, onda je uhvatila, bila i korona, pa svašta smo i prošli u tom periodu od 3 meseca, znači inflamacija, infekcija i opet je bila zaista dosledna, imala je moju podršku i za to vreme, dok je bila, imala infekciju, nastavili smo dalje i došli do krajnjeg cilja. I ona sada zaista jeste drugačija osoba, zato što su drugačije, ne samo što izgleda, ona se drugačije ponaša. I to su ti pravi benefiti koji donosi ta promjena sa više aspekata. Znači nismo mi zbog jedne stvari upropastili naš organizam, naš metabolizam, delovalo je mnogo faktora i mi moramo da tu spiralu odvijemo. Ako to mogu ovako figurativno da predstavim, to izgleda kao imamo tepihe, ispod tog tepiha je čitav pakao. Znači mi sada kao bavimo se čišćenjem prašine sa tog tepiha, a ispod nas i dalje su lonci, lava, trozupci ubadaju, haos, jedan pakla koji vlada, a mi ga i dalje prekrijamo tim tepihom. Znači dok ne budemo ušli u pakao i suočili se sa tim svojim problemom na pravi način, mi ne možemo ništa počistiti iznad tog tepiha i ne možemo krenuti dalje. Znači, dok je taj temelj naš takav fluktuantan, znači bez ikakve reda, mi ne možemo napraviti pravu promenu. Zato zavirimo pakao, sredimo pakao da bi imali raj. Jel? Šta onda dijete rade? Hoću da napravim paralelu između tvog pristupa koji je toliko detaljan, koji ide iz nekoliko različitih i perspektiva, na nekoliko nivoa, pratiš
daješ te neke dodatne upitnike i prosto praviš mehanizam koji će da pomogne da se ponovo pokreneš i da ideš ka tom nekom svom zdravlju. A sa druge strane, imamo dijete koje šta rade i zašto dijete ne rade i šta misliš ti, sad ću ti postaviti tri pitanja, ali postavit ću te ako odeš u nekom drugom pravcu, zašto onda ljudi, čak i ako znaju, ok, znači provao sam do sada 7 različitih dijeta i vratio sam kilogram ili sam otišao još neki plus, sad ću probam novu dijetu. Mislim... Da, da. Sad kada pitaš kako izgleda taj, kako mogu nazvati taj moj dijetoterapijski pristup i plan, ja ne mogu da dam uopšte naziv, zato što je on toliko individualan i personalizovan za svaku osobu u odnosu i šta ona jede i na način šta njoj zaista treba jede i koliko treba da jede, a generalno dijete i te stotine i stotine različitih oblika se zasnivaju na tom ili na nekim eliminacijama određenih makronutrijenata tipa kod toga keto dijeta pa izbace se ugljeni hidrati ili na primjer neke dijete koje su hronološki ograničene kao popularno intervalni taj post, autofagični režim, ishrane, non stop se menjaju i to su trendovi i ljudi, onaj ko ne želi zaista se promeni, on uvek traži neko opravdanje, bude ta različita dijeta, je to neko novo opravdanje i neka nova nada da će se nešto promeniti. Opet je tu uzrok i posljedica, mi takvim oblicima ishrane, nekim trendovima, ne delujemo na sam uzrok i nekad sama ta ishrana nije uzrok svih tih problema. Znači opet je ona posljedica toga nebrige o samome sebi. I to je nešto mora da se osvesti i ako bi mogao sada generalno ovako kažem šta je tu na čemu ja insistiram, to je o nekim 3-4 kao zlatna pravila da su proteini budu zastupljeni visoko kvalitetni u svakom obroku, da svaki slani obrok ima salatno povrće, da se pravi određeni razmak između obroka i obroci da se smeste u određeni vremenski period da bi jednostavno, da imaju neki tajming svoj, da bi jednostavno navikli organizam u tim prvim fazama, posto nije od krucijalnog značaja i da u mojim obrocima postoje te neke antizapaljenske namirnice, substance koje dovode do smanjenja tih inflamacija i da dovedu do toga da se taj crevni biom, te bakterice koje žive u crevima, da se one regulišu, jer je ono što smo dokazali već sada jasno, da kada imamo loš crevni biom, kada imamo veću količinu visceralnih masti, naš organizam je u tim niskointenzivnim upalama 24/7. Sve vreme. U inflamacije koje mi ni ne primećujemo i koje ne daju rezultat momentalni, već počinju da posle određenog vremenskog perioda, nekada čak i više decenija, pokazuju posledice u smislu oštećenja određenih organa i organskih sistema. Tako da rešavanjem unutrašnjih problema, mi jednostavno dolazimo od tih nekih ciljeva, a dobra je opet stvar ta što generalno mi možemo kratak vremenski period da rešimo mnogo toga, kao što si vide iz priloženog, da rešimo mnogo toga, iako je godinama ta osoba, meni je već to postalo normalno, da je bila sam na do sada 20 različitih oblika i onda sam došla ovde. Jer sad možeš ovde da dođeš, ako želiš zaista sada da nešto uradiš, ali da ne budem ja 21. kod koga nešto se pokušava. Ti nudiš zapravo koncept koji se... Da, to je koncept metaboličke transformacije i životne transformacije samim tim. Mislim, nisam nikakav life coach, jednostavno se bavim funkcionisanjem organizma, znaš, mislim, to su sve te... To kao habitual coaching, life coaching, ne bavim s time, ja sam fiziolog i objašnjam čovjeku šta se dešava u organizmu. Ako on tomu znači da zna svoj organizam i da ga razume, jer mislim da je to uzrok problema, jer lutaš jer ne razumeš. Ako time čime se ja bavim, ti objasnim i dam ti smernice i uključi se čitav tim u ovom trenutku od 5 ljudi koji su tu
za tebe? Vidljivih ili nevidljivih? Mislim, moraš da ispoštuješ i te ljude koji su zaista sve učinili i koji imaju godine i godine, decenije edukacije na vrhunskom nivou upravo iz te oblasti. Dijetoterapije, zdravstvenog fitnesa. Da li si ti metabolic coach ili kako bi se stavio? To je to. Sad mi se to kao sviđa. Znam, kao metabolic coach. Potpuno si sada razrušio taj koncept dijete, barem u mom smislu, iz moje perspektive. Mislim, ja kao neko ko nikada nije bio ni na jednoj dijeti, jer prosto nisam imao potrebe, možda i ne razumem i tu emotivnu i psihološku stranu zašto se ljudi odlučuju da kada pročitaju u novinama neku dijetu, kažu ok, hoću da primenim na svoje telo. Mislim, ja uvek ono, pravim paralelu sa polomljenom rukom, znaš, ne bih čitao u novinama kako da ispravim svu kost u svojoj ruci, znaš, otišu bi kod lekara da mi to namesti i da mi to lepo zaraste. Nekako mi deluje da su te dijete kao neki saveti kako da mi sami vratimo kost na mesto i otprilike se zato ta kost stalno vraća, mi stalno guramo na neki drugačiji način, međutim potpuno je onako potreban je drugačiji pristup što od strane lekara, što od strane tebe kao nekoga ko želi da se promeni. Pa ja sam zaista pokušao da kada sam to i počinjao da radim, da radim ono što znam. Mislim, obzirom kao čovjek koji je naučnik i sad objavljujem te radove i radim istraživanja, onda imam te preporuke u tim udruženjima, sam stručnim naučnim udruženjima, mi imamo te preporuke koje se izlaze na godišnjem nivou različite asocijacije za dijetoterapiju, ishranu, trening i imamo direktno ono što zaista se pokazalo da funkcioniše, ono što je moguće da bi moglo da ima pozitivan efekat i da za određenu hranu ili na primjer suplement imamo jasne dokaze da on u određenim zdravstvenim stanjima ne funkcioniše. I ne bavim se ja sada sa 300 različitih bolesti mogu sve, postoji jasno stanja koja rešavam, to su tipa hipohipertireoze, insulinska rezistencija, dijabetes, mellitus tipa 1, tipa 2, hipertenzija, dislipidemije, i to je u principu to. Znači, to su stanja, policistični jajnici, poremećaji menstrualnog ciklusa, zaboravih, a to je jako bitno, velika je prokuženost upravo takvih poremećaja, posebno kod mlade ženske populacije, i opet su to hormonalni poremećaji koji su na više nivoa, jer hormoni međusobno komuniciraju, pa mora se opet reaguje sa više aspekata. Znači, imam jasno stanje koja se regulišu. E sad, pitanje za te dijete. Imaš ljude koji generalno jedu dobro, kvalitetne namirnice, a opet nemaju efekat. I pri tome, naprimjer, imaju dijabetes tipa 1. I fizički su aktivni. Ali efekat izostaje. Jednostavno negde su kočili. Odzveđuje onoga što oni jedu, presložim, malo korigujemo smernice u vezi sa ishranom u korelaciji sa samim treningom, pošto je to periodizacija već, tako se zove, ishrane i treninga, i on u periodu od jedan mesec dobije rezultat koji je ono kao kako je moguće. Znači od onoga što je on već jeo, onda ja ne znam šta je tu sad dijeta, koji je to sada oblik dijete. Ja sam samo presložio ono što si ti već unosio u sebe, samo na jedan drugačiji način. Sad ja imam pitanje za tebe, kako je moguće? Kako je moguće da promenom redosleda mi menjamo strukturu i biologiju organizma? Zato što smo upravo iz tog razloga onih pravila koja sam rekao, znači moguće da nisu bili proteini raspoređeni kako treba. Ugljene hidrate doziramo u odnosu na nivo fizičke aktivnosti dnevne ili s druge strane i mentalne aktivnosti i vrstu ugljenog hidrata koje mozak troši samo, pogleda se, mozak troši dominantno ugljeni hidrat kao izvor energije i onda ti to moraš da mu daš ako je čovek mentalno ima
iscrpljujući posao, on mora imati nešto što je gorivo za sam mozak, jel, kao što imamo gorivo za mišiće koje je primarno u visokom intenzitetu ugljenih hidrata, u nižem intenzitetu to su masti, na primjer. Jel, i onda to su stvari koje moramo da regulišemo. Moramo da regulišemo upravo tim dodavanjem salatnog povrća, kišeljenjem, jabukovog sirćeta, limuna, kiselih sokova tipa nara ili višnje, povećava se kiselo samog obroka, pa se na taj način smanjuje i glikemijski koopterećenje, skok insulina, skok glikemije, i imamo kontinuirano tokom celog dana stabilan nivo energije. Se ljudima hranio se zdravo, a nekad kao zdravo ili nezdravo, kao vratio sam se sa posla, u 5 sati i osjećam ono, kao krpa sam isceđena, loše se osjećam, nema energije, to je bukvalno trpno stanje koje traje do 9 sati, tada ti se već spava, ali ne možeš da legneš da spavaš, onda šta, naravno, hormoni koji se luče, koji povećavaju osjećaj gladi, ti tada jedeš, ne jedeš nikad ništa normalno, nego jede se uvek hrana koja je bogata ugljenim hidratima i mastima. Ti kada kao tako nešto pojedeš u 10 sati, normalno da nećeš više moći da zaspiš do 1 sat. Kada legneš u 1, još se vrtiš kretu do 2, u 2 si zaspao, ustaješ u 7, spavao si 5 sati, nisi legao na vreme, insulinska rezistencija se povećava i do 50% i traje do sljedećih 24 sata, to ponoviš sljedeći dan opet i ti si već ušao u začarni krug. Posle 2-3 dana loše izbalansiranih dnevnih životnih nutritivnih aktivnosti. Upravo te stvari mi moramo da isečemo, da složimo onako kako treba i da vratimo se na neko fabričko podešavanje. I evo, mislim da sve ovo što sam ja ovde pričao, mislim da to nije nikakva sada kvantna fizika. Znači, jednostavno, neke stvari moraju da se vrate u normalu. Znači, možeš znaš kada ćeš da ustaneš, možeš znaš kada ćeš da legneš, možeš znaš kada ćeš da piješ, koliko ćeš da piješ, šta ti treba da pojedeš, kako to da izbalansiraš i šta od to od namirnica je tebi zaista tvom organizmu potrebno u ovom trenutku. Kada se presloži sve to, organizam je s jedne strane veoma surov sudija, a i može jako mnogo i puno da te kazni zbog onoga što činiš ili ne činiš, a sa druge strane može i da te veoma nagradi to u kratkom vremenskom periodu ukoliko mu pružiš ono što mu je zaista potrebno. I to su sad, to mi se nadovezuje, mislim, nema, ti moraš jednostavno da kroz taj period prođeš lako. I da su to je jednostavno usvajanje navika koje si ti u principu imao. Vraćanje na ono nešto staro, dečije, kada si, znaš, znao si kad treba da jedeš, pa si imao neku užinu, pa si legneš da spavaš, pa si bio fizički aktivan tokom dana. Znaš, vrati se tome, presloži se i dobiješ rezultat. Sad si objasnio kako mi možemo da pomognemo našem organizmu da se vrati u to neko optimalno zdravlje, u nešto što on može da iznese i nešto što je njegovo primarno stanje. Samo hoću opet da napravim paralelu sa dijetama. Jako mi je bitno da to objasniš. A to je, druga strana su dijete i šta mi tačno radimo u organizmu kada se odlučimo za neku dijetu. Rekao si da o tvom pristupu nema odricanja, nema patnje, ne bi trebalo da bude borba. Sa druge strane, dijeta se vezuje sa nečim što je katastrofalno, ali zapravo ima ogromne posledice na naš organizam. Kakve posledice i šta se dešava u organizmu kada idemo na te nasumične dijete? Generalno, moje mišljenje da najopasniji oblik dijeta su one koje su najrestriktivnije, odnosno koje, tako reći, garantuju onih 7 kilograma za 7 dana. Kao i dijete koje u svom prefiksu imaju detoksikaciju. Znači, detoks dijete. Možda i ja radim, mislim, organizam normalno funkcioniše i normalno je proces detoksikacije u organizmu, ja možda ono što radim kao detoksikaciju psihološku, znaš, od tih loših misli, od prethodnih loših iskustva koje si imao. Dijeta koja dovodi do tako naglog gubitka
telesne mase se zasniva na gubitku dominantno vode, odnosno smanjenju mišićne mase, dodatnom usporavanju metabolizma, dodatno lošijem energetskom ukupnom stanju organizma i uvek je povezana sa rizikom od jojo efekta. Opet, jojo efekat je, kada se ponavlja nekoliko puta, može imati katastrofalne posledice u smislu da povećava rizik iznadne srčane smrti za 2 do 3 puta. Znači, to su neke stvari koje čovjek mora biti svestan. Ne postoje, zato sam rekao, ne možeš da rešiš za 7 dana nešto što si radio poslednjih 2-3 decenije. Loše. I sada želiš da to, kao to je pred leto se dešavaju te masovno ljudi idu na te iscrpljujuće dijete koje dovode do toga da, kažem, promeni se, vi kada biste uradili telesni sastav osobe danas i posle 7 dana takve dijete koja je izgubila 7 kg 7 dana, ta osoba će u relativnim vrednostima imati još veći procenat masti u svom organizmu iako ima 7 kg manje. Zato što je od tih 7 kg koje je izgubila, izgubila možda 1 kg masti, a 6 kg je otišlo na konto mišića, odnosno vode koja se zadržava u mišićima koju zadržavaju proteini. Protein, 1 kg proteina zadržava oko 3 kg vode. Kada izgubiš 1 kg proteina u mišiću, izgubio si 4 kg mišićne mase. Zato što je kilogram vode i 3 kilograma vode i kilogram proteina. To je jako opasno. I osoba koja je u tom trenutku imala, na primjer, ženska 35% masti i bila je gojasna, ima sada 7 kilograma manji 43%, na primjer, masti. I onda je ona katastrofalno i funkcionalno i metabolički. Taj organizam izgleda. Sa druge strane, ona vizualno izgleda jako loše, iscrpljeno, posle toga organizam naravno da zahteva hranu, metabolizam je već usporen, vi sa malo onda hrane koju unosite, lako se kilogrami vraćaju, ulazite u taj začarani krug, depresija je neminovnost cele te priče i to je to. Znači, meni kad tako isto klijenti pohvali, joj, pa kao ovaj, ja i nisam jela sve što ste ovdje, bilo mi je previše i ovaj, evo, ovaj nedelje sam izgubio kao 3 kilograma. To bolje da nisi nikako. Bolje da smo imali istu kilažu nego što ste izgubili više nego što treba. Uvek je to zlatno isto jedno pravilo. Do 1% telesne mase na nedeljnom nivou je neki maksimum. To je mama Slavica ispoštovala, bila perfektno. Znači, bukvalno smo išli knjiški kako treba i zato je tako divan jedan rezultat sa više aspekata. Inače, kad si napisao spisak šta sme da jede i ti još uvijek nisi poslao, međutim ona meni kaže, samo sam rekla nikako slada kupus, znaš, da, ona ne može da jede to. I ja kažem, rekao, poslao sam te kod čoveka, a ti, da, dobro, Sočivo mi je bilo okej, to je našo moderno, zašto pričaš čoveku da ne jedeš slada kupus, kao neće ti staviti u dijetu slada kupus. Ja sam se, znaš, kao, bilo me malo kao i sramota, bre, nemoj, znaš, čoveče, znaš, i ti još šalješ, a slada kupus na spisku. Znači, mora ovaj da bude. Bilo je, da, za kupus dijeta. Kupus dijeta, da. Malo pre si spomenuo... Uklopio se bio tada zbog tih vlakana, vitamina nekih što mi je trebalo i uklapao se u jedan od obroka koji je trebalo i energetski i u mikronutrijentima, tako da je ona žena dobila, pa što da ne, mislim, to je nešto što mi vekovno ovde konzumiramo. Da, to sam te da kažem, kada si joj poslao to, pogledao sam spisak, ne sada da bih se ja hranio, jer ja prosto živim na drugom prostoru sada, ali više zbog toga zanimalo me, znaš, kako ti to posmatraš, da li to ide u neku tu tropsku varijantu, da li ide u neko, znaš, ali prosto si joj dao spisak hrane koji... Mogla kupi u prvom marketu preko puta, ono, ulica. Zašto? Pa zato što je ono što, ajde da demistifikujem to, superfood ne postoji. Jel da? To ne postoji. Znači, ja bih voleo da postoji neka namirnica koju kad ti jedeš i ona mi garantuje 100 godina života.
Superfood ne postoji, postoji jednostavno pravilno kombinovanje već namirnica koje su nam dostupne, raznovrsnost i korišćenje većeg broja namirnica u jednom nedeljnom našem planu ishrane koji treba da imamo. Dijetoterapija je samo specifična po tome što se u njoj forsiraju određene grupacije namirnica koje su bogate uglavnom nekim mikronutrijentima, a to su minerali i vitamini, za koje je dokazano da pozitivno deluju, na primjer, na štitnu žlezu, tipa cink, vitamin D, na primjer. Dokazano dobro deluju na funkciju štitne žlezde i deluju antiupalno, ovaj kao i omega 3, na primjer, masne kiseline, deluju upalno. I onda se grupacije tih namirnica koje su bogate sa tim mikronutrijentima daju u nešto većoj količini u tom nedeljnom planu. A puštamo organizam da zahvaljujući tome što on sada je dostupan sa svim tim što mu treba, kao i proteinima za sintezu tih, na primjer, pošto smo ovde radili i na toj hipofunkciji štitne žlezde, popravljanju funkcije, i proteini su potrebni da bi se sintetisao sam taj hormon T3, T4, hormoni štitne žlezde, onda se to daje u jednom skladu, nakon čega, kada organizam sve to dobije, on sam to koristi i koristi da bi sintetisao ono što mu je potrebno. A da ne zaboravimo, i opet ću se to vratiti, pre toga moramo popravimo crevni bion da bi on to apsorbovao. Džabe što nešto unosiš ako nemamo apsorpciju toga na nivou digestivnog trakta. Pa je zato ona imala te malo prebiotike, probiotike u ishrani na početku, pa smo popravili pasažu creva, stolica, uredna. To su sve ti znakovi koje ja pratim kada znam da se uspostavila, na primjer, rad digestivnog trakta, onda znam da je naravno i crevni bion počeo radi, imam dobru apsorpciju i mogu počnem da se posvetim sada, na primjer, funkciji štitne žlezde. Zatim i rešavanju hipertenzije koja je bila, oscilacija koja postoje. Zato je to multisegmentalni jedan, radi se u etapama i zahteva određeni vremenski period, ali nije u nedogled. Znam da sada pričam o ozbiljnoj temi, ali kao sve vreme dok pričaš, znaš ono kao hormon whisper, kao šaptač hormonima, ti zapravo ne ideš, malo pre smo ti davali titule, pa mi ovo sad bilo kao tvoj pristup se zasniva zapravo na, rekao si malo pre, hormoni komuniciraju međusobno, a ti zapravo uspostavljaš vezu sa hormonima i spomenuo si hormon sitosti, gladi, grelin i leptin. Leptin. Kaži mi kako se oni aktiviraju, šta je ono što je u tvom pristupu, na koji način ih ti aktiviraš, ajde da kažem. Pa oni su samo dva hormona od tipa 20 koji utiču, na primjer, na osjećaj sitosti i gladi, koji su opet regulisani. Gledaj, grelin se, na primjer, luči na nivou želuca, leptin se luči na nivou leptin, adiponektin, to su hormoni koji slučaju u masnom tkivu, a u hipotalamusu se nalazi, to je moždana struktura, se nalazi centri za sitost i glad. Znači, sad ti to povezuješ, jel? Pa štitna žlezda sa druge strane utiče na nivo bazalnog metabolizma, sintezu proteina i polni hormoni koji opet tu utiču na menstrualni ciklus. I sad je to cijela jedna zbrka kada se oni pokvare međusobnu svoju komunikaciju i kada počnu rade protiv jedni protiv drugih i odnosno protiv našeg organizma. Svaki put kada si ti gladan, kada je hrana koju unosiš malog volumena, a ima veliku količinu kalorija, vi će jednostavno, želudac neće imati dovoljnu masu hrane u sebi i lučit će se grelin kao nešto što signalizira glad. Jel? Zato mora bude voluminozna hrana, na primjer, da bismo, jedan od faktora, da bude i ona da ima mnogo veliku zapreminu, a da ima manju količinu kalorija, da bismo mi sprečili to nenormalno lučenje samog grelina. A onda postoji taj leptin koji je zadužen za sitost, a on ako ga se hiperstimuliše kao insulin, na primjer, kada se hiperstimuliše, onda se povećava ta rezistencija. I ti postaneš rezistentan na leptin, jednostavno taj osjećaj sitosti nikako da se pojavi.
To je to kao u bunar, ubacuješ i nikad kraja. Znači, kao insulinska rezistencija pandam neki, gde mi hiperstimulacijom pankreasa i lučenje insulina, toliko povećamo tu rezistenciju naših tih glut receptora na membrani ćelija, da ona jednostavno ne želi da prihvati nutrijent i neće da ubaci tu glukozu u samu ćeliju, naprimjer, ili da ubaci aminokiselinu u ćeliju u kojoj će se sintetisati onda protein. Rezistentan je, zatvorio je vrata i ne pušta. I mora se izlučiti nenormalno velika količina da bi ona primila nešto u tu ćeliju. Kao što mi moramo ogromnu količinu hrane da pojedemo da bi taj leptin konačno odreagovao i rekao je pa dobro, ajde, red je da sada stanem da jedem. Mislim, napravio sam onako jednu slikicu koja je čisto da ljudi da razumeju, iako je to ekstremno kompleksno. Ali moramo razmišljati o nekim stvarima. I ja mislim da je zato to objašnjenje ljudima jako bitno, da razume šta se to dešava na jedan lagan, plastičan, slikovit način, da bi jednostavno shvatanjem svog organizma shvatio da možda dođe i do rešenja svog problema i to veoma lako. Koliko onda nedostatak sna, stres, ta neuobročenost, koji su to onda još uticaje? Sad pričamo samo o hormonima sitosti sada što si napravio u sliku. Mislim, pazi, ovo, sada kako si ovo objasnio, ono, bukvalno sada imam lično i strah kao šta radim svom organizmu. Pa, mi treba da imamo dozu opreza, to se slažem, i, i da uvek budemo nekom putu koji je pravi i da ne sklizamo preterano i sa strane i da se ne zadržavamo predugo na tim lošim putima, odnosno da je odolimo nekim iskušenjima. Izvini što te prekidam. Sad kažeš da odolimo iskušenjima, ali sa druge strane, sada kad si objasnio ovu povezanost i ovu komunikaciju između hormona u želucu, štitaste žlezde u mozgu, deluje mi da nekada i nemamo izbor. Jer ne možeš da odoliš iskušenju ako je ta komunikacija toliko pokvarena da si ti konstantno zbunjen, daj mi još. Znaš, To je suština. Znači, kada imamo informaciju da se za neke navike potrebno je 2 do 3 nedelje, generalno trajno oko 6 nedelja da se one izmene, i to je dobro, znači postoji svetlo na kraju tunela. Đavo vreba iza svakog ugla i ti u tim početnim fazama moraš da daš ljudima, ja to dajem, par jasnih jednostavnih preporuka na koji način će odoleti tim iskušenjima. Znači ti ne možeš da imaš prerađevine, ne možeš da imaš proizvode, ne možeš da imaš te konditorske slatkiše, ne možeš da imaš kašu, onu instant iz kesice koje si spakovao ovsene u neku fioku zato što to je zdravo, a to je katastrofa jedna, i kao to ti je najlakše ujutru da smutiš i da odeš, da nastaviš svoj dan. Znači takve stvari ne možeš da imaš na početku. Kada prođe određen vremenski period, organizam ti više neće ni tražiti takve namirnice. E onda to je prava detoksikacija, to je i mentalna i telesna detoksikacija koju organizam sam od sebe uradio. A ti si mu pomogao samo. Moraš da odstraniš to na početku i moraš da imaš jasno preporuke šta ćeš da radiš u kriznim situacijama koje će se neminovno desiti. Mozak će svojski da se potrudi bar u prvim danima da nas uvijek vrati na stari put. Jer to je ono što je esencija prave promjene. Lako je zakoračiti jedan korak u napred, ali da li ćeš da se vraćiš nazad ili da vrtiš se i dalje u istom mestu, to je većina tako ljudi i funkcioniše. Bez kontinuiranog progresa. Ti moraš da nastaviš dalje i u tim stanjima, kada počneš da šlajfuješ u mestu, moraš da osvestiš to, razumeš šta se dešava, ja sam ti pre toga već i objasnio, i primeniš neki od 3-4 postupka koji su ti dati kako bi prekinuo to vrzino kolo i nastavio opet dalje. Znači, to su stvari koje se uče na početku, ti moramo prođemo kroz to. Kada prođe ti 4 do 6 nedelja, ti si već na pravom putu i kod mene, na primjer, posle već tog prvog meseca, faktički, ljudi koji su kod mene, oni dobijaju u svom planu iskrene šta, od pojedine obroke sami koncipiraju. Samo mi moraš da mi javiš šta ćeš to da jedeš.
ukoliko je potrebno da ja izvršim eventualnu promenu. A ovaj, u 90% slučaja ljudi to fenomenalno urade. Znači, onaj ko je prošao i mesec dana je više nego dovoljno. Da naučiš. Da naučiš i da u tom, budeš onda na tom pravom putu i kilogram je kao ta brojka će se sami od sebe ili spuštati ili održavati upravo onako kako ti želiš, a ne kako hrana želi i kako podsvest tvoja želi, nego kako tvoj mozak radi. To je ta automatizacija u celom procesu. Mi inače radimo po principu automatizacije. Kada nešto usvojimo i naučimo, to se spušta iz visokih kortikalnih struktura u niže kortikalne i on postaje automatski, kao vožnja bicikla ili ne znam, rolera. Ti ne razmišljaš kada voziš bicikl kad si ga naučio. Tako isto i ovde, ne smiješ da razmišljaš o dijeti, jer ti nisi na dijeti. Znači, jednostavno, da kada naučiš šta tvojom organizmu treba da treba, to postane automatska radnja i tebi iz tog razloga više niko, nikad neće biti potreban. Da li treba da čekaš, mislim, ko sve može da dođe kod tebe? Da li dolaze ljudi koji su zdravi, koji hoće, ono, ne znam, da imaju optimalnije više energije, ili ti uglavnom dolaze ljudi koji imaju već neku dijagnozu ili nešto što žele da spreče? Znači, to je ono što sam rekao, to su nekih desetak zdravstvenih problema koji su vezani sa za metabolizam i promene i poremećaje hormona. Znači, to uvek mora biti osoba koja je faktički bolesna. Ako radim sa zdravima, radim isključivo sa vrhunskim sportistima. To je totalno jedna druga priča i to je sportska ishrana koja nije ni nalik dijetoterapiji. To kao zdrav, želeo bi malo nešto promeni, može dođe uvek čovjek na konsultacije i inače i ovako mislim da mi pošalje i kao putem maila i da ja kroz par saveta ako je čovjeku to potrebno ovaj, i vidim da on kapira stvari, nego mu treba samo jednostavno neki dobar savet da neku svoju promeni, neku naviku eventualno, ili da mu ukaže na grešku koju pravi, to je moguće, ali ovakav sistematičan rad je isključio s ljudima koji su bolesni. Ajde, što se tiče prevencije, ovaj, šta bih preporučio da ne dovedemo sebe u situaciju da se razbolimo, pa da moramo da prolazimo kroz ceo taj proces. Ne kažem sada, u smislu, da ne dovodimo sebe tih 20 godina, da se ne patimo i da ne mučimo. Šta je neka ono osnova? Pa osnova je mentalna, fizička i nutritivna higijena. Mislim, moj profesor, ovaj, čiju sam katedru ja nasledio, i on je imao dobar jedan parametar koji je stalno pričao studentima da prate ovaj, na kaišu rupu koju ovaj, stavljaju jel, na pantalonama, a ovaj, to je taj upravo odnos između struka i kukova. Ta centralna gojaznost je jako opasna, nakupljaju se ne samo te potkožne masti, nego visceralne masti, to ti direktno ukazuje ukoliko taj rupa na kaišu ide sve dalje i dalje, da nije u dobrom da ne idemo u dobrom smeru. Ako je ona godinama stoji na istom mestu i onako se usekao kaiš, ovaj, to je onda dobra stvar. Znači ti imaš konstantan, odnosno to je homeostaza. Organizam tvoj je u jednom stabilnom stanju koje njemu prija. To je to, nutritivno ćemo to kroz korišćenje dominantno, ono što sam pričao sam mislim kod tebe, da jedeš hranu, a ne proizvode, naravno, neće dva medena srca povremeno, ne znam, mek ili tako nešto, nikad neće ti pokvariti tvoj život, to je sasvim normalno, to je sastavni deo života, da imaš fizičku aktivnost, koja nije kao šetnja, znaš, jer to nije fizička aktivnost, znači imaš neku pravu fizičku aktivnost zbog koje ćeš da se oznojiš, koja će da aktivira, za rekreativca, da aktivira velike mišićne grupacije. Da li je to plivanje, da li je to trčanje, da li je neki to, ne znam, crossfit, da li je vožnja bicikla, ali da postoji i da ne traje 10 minuta, ali ne mora ni da traje 3 sata, već da je tu oko 45 minuta i da je ponavljaš barem 3 puta nedeljno, da bude u tom nekom višem intenzitetu i mentalna higijena je to je ta, jednostavno se boriš ovaj, sa tim stresorima kojima smo mi izloženi u svakom trenutku i to je to jednostavno, mislim stresori su svuda oko nas. A da se ne opterećujemo mnogo nekim stvarima koje jesu bitne, tipa da li, ne znam, u jajetu možda nađeš salmonelu, a dok to razmišljaš jedeš napolitanku, na primjer. Ovaj, ili kao da li je prskan baby spanaća, jeste,
i da je on zbog toga sada štetan, razmisli malo o tome, to ja stalno isto vagam. Znači, rizik, benefit, koji određa namirnica koju sam dao u toj nekoj količini, da li će ona imati veći benefit za organizam ili će moći da pokvari mi dodatno stanje u kom se već organizam nalazi. Tako da su, ali ako ipak jedeš hranu i ako imaš nekog sigurnog dobavljača ili možeš to da nabaviš, znači to je uvek dobra stvar. Ti si na pravom putu. E, to je ta nutritivna higijena. Kako ljudi stvari mogu da te pronađu? Koji je najbolji način da te kontaktira? Ja ću ostaviti sve linkove, sve o čemu budeš pričao, ali prosto samo olakšaj im put do tebe. Da odmah kažem, online ne radi. Znači, ja sam to rekao, možda sam to već rekao, zato što to zaista mi ono ja, znači to je nemoguće. Ovo što ja radim, raditi nešto online. Online ne radim, imam centar na Novom Beogradu, fin, u bloku 43 i tu na sajtu postoje svi podaci koji su potrebni, ljudi mogu da se upoznaju, tačno dobiju informacije i pre nego što uopšte kontaktiraju za koga je namenjen program, znači tačno stanja koja se rešavaju i još možda važnije za koga nije namenjen program. Ima mnogo ljudi za koje nije namenjen. Jedan je taj koji traže brza, laka rešenja, koji hoće da se detoksikuju i da bude detoks dijetama, koji hoće da traže izgovore i one koji hoće da se smršaju to 7 kila 7 dana. Znači, za te ljude nije i najvažnije nije za one koji bi da još kao usputna stanica prođu i kod mene kao da pokušaju pa šta bude, bude. Znači, ovo je zaista za prave ljude koji imaju jasno cilj da nešto postignu. Hvala ti što si bio danas ovde, hvala ti što si upozorio, ali i preporučio i objasnio kako tvoje metode, tako i ono čega bismo trebali, pa barem da se, neću da kažem plašimo, ali barem da se zapitamo pre nego što propustimo kroz svoj organizam i kroz naše telo, jer imamo jedno, floskula je, ali imamo jedno zdravlje i prosto treba da vodimo računa o tome. To je naš hram koji moramo da održavamo. Da. I hvala svima koji ste slušali i gledali ovaj podcast. Najbolji način da nas podržite jeste da zapratite ovaj YouTube kanal ili preko bilo koje podcast aplikacije na kojoj nas trenutno pratite. Drugi najbolji način jesu naravno PayPal, jednokratne donacije i Patreon. Hvala svima vama koji to redovno činite. Vidimo se sledeći put.